prošetate Balkanskom ulicom, možda biste očekivali da vidite Vesnu Dedić, ali nje nema. Ali zato, evo je lepa, nasmejana, uvek dobro raspoložena Anđelka Prpić. Drago mi je da smo ovde zajedno u balkonu, balkon vina. Jel voliš vino? Da, nadam se da ovo moj trener neće čuti. Ali volim i sad smo došli na ideju da u stvari, to je koleginica Vesna Stanković koja je bila takođe malo pre ovde mi je rekla kako je ovo divno, ovo je kao nekakav naš balkon, pa kao italijanska klopa, nismo u Veroni, u Veroni je Julina, a ovo sad Anđin, Suzin, Vesnin, pa kako god balkon. Tako da nešto slatko mi je to. Znači, ovo je balkon koji može biti romantičan, koji nam pruža lep pogled na Balkansku ulicu, lep pogled na ljude koji prolaze, i gde možete da predahnete. Meni je, znaš li da je Akademija umetnosti odmah tu? Kako da ne? Moja Natalija će ovde biti rado viđen gost. Pa nadam se, nadam se. Pa ovo jeste nekako osmišljeno, mislim, ja sam ovde samo u službi hostese trenutno. Da li ste čuli ovo? Ponovi, molim te. Hostesa. Tako je, u suštini naravno kao podržavam svog dragog. I dajem mu vetar u leđa kao što daje i on meni, ali bez obzira na to uvek je ono kao da li mi je drago da nekom ovo ponudim ili ne. Mislim da je ušuškano i slatko, a Balkanska ulica mene generalno vezuje za neke lepe uspomene, jer sam kad sam došla da se pripremam za fakultet imala taj prvi stan u Balkanskoj ulici i onda nekako mi je sve to bilo i onda sam bila upozorno samo jednog dana ako upišem tu glumu čuvani ako se nešto desi i u tom smislu pa mogla bi da odem u tu Balkansku ulicu kao emisiju, ali evo sad sam ja došla sama ovde nepozvana i nekako se osjećam udobno i prijatno. I tako da si došla u Suzanin izbor po drugi put. A šta je sa tvojim Darijom? Da li bi se on nama pridružio? Pa ne verujem, ne. On je čovjek iz Senke. Dario? Ne, neće. Ne. Kao svaki dobar domaćin, on je sad zauzet pozdravljanjem gostiju, ali možda ćemo ga mi i nahvatati kasnije. Čisto da... Tvoj šarm, ne sumnjam da neće pasti. Ma sigurno vas interesuje kako izgleda muž Anđelke Prpić, jel da? Ali ne mogu, kažem da me ne sluša. Dakle, ja se pravim sad već pametna, već sam dovoljno ušla u ovo da kao... Nije ovo, ovo je onako atmosfera, konobar, drn, drn. Tako da nije zahvalno imati mene za ženu u nekim situacijama, ali šta ću mu, tako mu, kako mu. Slušaj, nije njemu loše zapalo. Pa i to ja isto mislim, ali ne smem da kažem. A također ni nama, a ni vama, dragi gledalci, ovo je Suzanin izbor. Anđelka Prpić je uvek vaš izbor, a i moj. Nećete verovati, u wine baru Balkon u Balkanskoj ulici skuplja se puno sveta, ne samo zbog Suzaninog izbora, vidjet ćete posle zašto još. Uz dobro vino, evo upoznala sam sjajnog čoveka, pogledajte ga, deluje potpuno kao filmski glumac, govori čudno i šta sam u stvari shvatila? Koliko godina si proveo u Australiji? Dugo, dugo, 30 i nešto. Otišao je u Australiju iz rodnog Pirota i to je u stvari bilo ono što me opredelilo za razgovor sa Bobanom... Kako se prezivaš? Radenković. Sa Bobanom Radenkovićem, koji je otišao za Australiju, odrastao tamo i kako si uopšte odlučio da se vratiš u Beograd? Posle 2000. godine došao na odmor. I prevuklo me Beograd, duša, moja zemlja. Da ima Beograd što nema Australija? Najljepše devojke. Ima tu slobodu, tu dušu. Rekao si mi nešto interesantno da ni zapad nije kao što je nekad bio. Ne, nikako. Više je ko zatvor. Priču od slobodu, a nemaš. Sve je zabranjeno. Gde da jedeš, gde da pušiš, gde da plivaš. I u Beogradu si od 2004. godine. Da.
Čime se baviš ti sad u Beogradu? Bavimo se ja i brate, držimo e-braš. Već 10-11 godine. Prvi srpski brend. To je ono da pocrniš, jel da? Da. A da ne dobiješ rak koze. Srpski mi malo... Pa... E-braš se bavimo, da. 10 godine naš brend, srpski brend. Broj jedan smo u Balkan. U kom gradu si odrastao? Sidney. U Sidneju. Sidney je božanstven, bila sam dva puta. Jeste. Po dva meseca na turneji. Jeste divan, jeste na moru, ali nemojte da zaboravite ljudi. Pirot ima Nišavu, reku i ima ronilački klub. Da dođeš u Pirot da te učlanimo u ronilački klub. Može, ironio sam i ranije. Eto vidiš. Babane, hvala ti. A ovaj tvoj drug što je pobegao. Evo ga. Gde si Bojane, dođi Bojane. Ovo mi je drug, a kad sam stigao ovde 2004. Slikali se, maj 22. 2004. i onda kad bilo, prošle godine? Prošle godine, da. 15 godina. Pita me koliko dugo se znamo, kad smo se upoznali, ja rekao maj 22. 2004. Pogledaj datum, maj 22. 2015. Živjeli. Živjeli za prijateljstvo i za lepe žene. Ovo je Suzanin izbor.